Danas je četvrtak, 24. Pre tačno godinu i evo drugi dan ovde na ovom mestu. Izgubila je život devojčica stara samo 17 godina. Bilo mi je žao jer nisam utorak bio u Pirotu. I eto, danas sam odlučio da dođem i da kažem ono što nije rečeno za svih ovih 367 dana kako nema ove devojčice.